Znači, što se tiče same revije, predstava, znači, nova predstava je deo i revije, znači ima još vrlo, vrlo, vrlo malo karata i za premijeru za četvrtak, i za prvu reprizu za petak, i za prvi 11. kada je revija, znači, ali vrlo, vrlo malo, da ne bude opet nekih zluradih komentara kako su karte otišle u neke ruke, čujemo da se to, čujemo i čitamo to, neke karte su bile u prodaji, kao je onaj, kao i obično, mislim, ko prvi devojci, devojka, njemu, mislim da je vreme da ovaj grad nauči da je Narodno pozorište Pirot nešto što vredi, ne treba da čudi kada karte planu brzinom kojim su planule. Znači, ovih dana možete, ako neko bude vredan i brz danas, još da ugrabi neku kartu za predstavu Narodnog pozorišta Pirot.